Как вот у них болит душа? Ты селопу. Yes. Па шта? Uzeo si maminu sliku i mamin akciju. Trebam. Hajde, ćao. Neće tvoj tata da propadne bez ovoga, a meni treba. I nama treba. Gde je ključ? Bljak, bacite ga lavu. Ne, ne. Milost, vaše visočanstvo. Ja sam u stvari bogati trgovac. Ali su moj karavan opljačkali hajdunci. A umem da čitam budućnost iz dlana. Dajte mi vaš dlan. Na vašem dlanu piše da će se kralj i kraljica uskoro vratiti u dvor. Ali piše i to da će me baciti u tamnicu. Bežimo, brzo! Bljak, što si dosadan. Bacite ga lavovima.